6 privatnih firmi i 1 mladi istraživač. Zajedno na putu afirmacije. 6 poslovnih strategija pred očima javnosti. 6 takmičara, a samo 1 nagrada od 4 miliona dinara. Gledajte 26. i 27. oktobra na drugom programu RTS-a u 22 časa. Afirmacija, potpuno novi žanr. 6 firmi, 6 strategija, 1 nagrada od 4 miliona dinara. 26. i 27. oktobra u 22 časa na drugom programu RTS-a. Afirmacija, potpuno novi žanr. Društvo sa ograničenom odgovornošću znači da ako ne daj Bože jednog dana ti firma bankrotira, onda... Pu daleko bilo, ono. Znam, ne smiješ izgubiti. Afirmativno nagradno pitanje za ovu nedelju glasi: kome najviše verujete? Glasajte SMS-om na broj 2221. Za Polar Security ukucajte AF razmak 1, za Sunplast AF 2, za Vinovitu AF 3, za Gusto Pizzeria Fora AF 4, za Nautilus AF 5, za Go Travel AF 6. Glasajte na broj 2221. Afirmacija.